Kolaž klasičnih baletskih dela, kao što su Labudovo jezero, Don Kihot, Žizela, Greg Zorba, u izvođenju vrhunskog baletskog ansambla i naročito karizmatičnog Konstantina Kostjukova, dao je spoj tradicionalnih vrednosti i komercijalnog uspeha. Zadovoljni nastupom i posetom? Pa, ja sam jako zadovoljan, kako mogu da ne budem zadovoljan posetom, kad je predavno bila puna sala i jako lepo primala publika. Nastupom čem publika, zato treba da više publiku da pitamo, ali mislim publika zadovoljena, tim sam ja zadovoljen. Dobroveče, kako vam se dopalo? Odlično je, super. Šta vam se najviše dopalo? Sve se naprememo. Jeste prepoznali ove teme? Pa jesu. To je nešto fenomenalno i baš sam oduševljen. Najiskrenije i baš iz srca. Kako objašnjavate ovoliku posetu? Pa mislim da pre svega zato što možda ovo nismo imali prilike da vidimo, a i zato što je prvi put i stvarno je odrađen i koreografski i fenomenalno. I meni se bi možda više sviđalo malo ovo savremenije, ali veoma sam zadovoljen. Drago mi da sam mislim da je poslednji put u Paraćinu sam bio pre jedno 3 godine. I drago mi je da vidim punu salu i drago mi je da vidim i mladih gledalca i decu i tineđere i stariju publiku. Tako nam bude napravljen koncert od klasičnog baleta do preko savremenog do modernog, ko što voli za bilo koji ukus, za bilo koji želi. Drago mi je da publika, da mogu da kažem, reagovalo ovako kao poznavalci muzički i baletski, bez obzira da je jako retka, ali vidi se da je, može da se kaže da je publika vratna željna baleta. Božanstveno je bilo. Ste gledali nekad nešto slično? Nisam. Kako objašnjavate ovoliku posetu i zainteresovanost Paraćinaca? Pa da im je to nedostajalo, na primer. Kakvi su vam utisci? Super, super. Je li vam se nešto dopalo više od nečeg drugog? Ma sve je super. Kako ti se dopalo, Dušo? Lepo je bila. Je li ti možda igraš balet? Da, idem u Studio M kod Magdalene Petrović. Šta misliš, hoćeš li biti prava balerina kad porastiš? Ne znam. Magdalena, je li bilo puno vaših učenica večeras? Da, skoro su sve bile. Kako vam se dopada? Pa predivno. I svake predstave izvučeno je ono što je najbolje. Možda je trebalo da bude malo više tačaka, odnosno više tih koreografija, ali po sve izgleda da
ipak je to zamorno da bi oni mogli da drže dosta dugo. Smatrate li da je korisno za devojčice koje igraju balet da ovo vide i možda za dečake koji bi ga igrali pa se ustručavaju? Pa, o dečacima ne bi komentarisala, jer imam iskustvo da Paraćin ne prihvata da dečaci idu u baletsku školu, a što se tiče mojih devojčica, mi, evo, došli smo sada, videli smo ih, čak i roditelje smo povukli, došli su, a svake godine idemo po dva puta u Narodno pozorište, mi nema predstava koje nismo je videli. Nikome u publici ništa nije smetalo da uživa u virtuoznom plesu čuvenih baletana, ali u Magdaleninoj školi baleta nema ni jednog dečaka. Konstantin Kostjukov kaže da je isti tabu svuda prisutan, ali da su utoliko veće šanse da dečak koji se odvaži da postane baletan munjevito izgradi karijeru. Znate što, to nije problem samo ovde, nego to u principu problem svuda. Znači, u baletskoj umjesti u principu ovi muški igrači, to je deficit. Tim samom i mnogo lakše muškarcima da ostvari neke svoju karijeru i napreduju u solo ulogama nego devojče, zato što je deficit u njima, onda tim lakše njim napravljen je put negde. Međutim, vratno, zato što sada je neke zanimanje profesiji mora da država podrži, a neki sami s ovom promovisane zbog toga što takav je život. Naprimjer, sport ne treba da promovišite, on toliko ušao u vrata, veliki, ne samo zbog toga što on sam sport, nego zato što postoji kladionica i nešto drugo i to više ušao u novac. I onda tu se vrti malo i drugačije, sad to je tu mnogo zainteresovanje. Mislim da je vrednosti, pre svega umetnosti svake države, i tu normalno treba da podrže sama država, znači neke stvari u koje treba više ulagati, zainteresovati, zato što je, mislim, sigurno ako postoje neka zvezda ili talent, on mora da to osjeti i da zna i da vidi, da bi to vidjeli, što on mora da imati priliku za to. Prilika je otprilike ovako, da neko mora prvo da ogleda, normalno to su roditelji, daj odemo Zorana ili ne znam ko da vidimo, pa ćeš ti da odlučiti da bi to sviđa, ne, mora da vidi priliku, ali može ovako, znate što, jedni genijalni igrači potpuno došli iz unutrašnjosti, što u Rusiji, što u drugim, naprimjer čuveni Nurejev, potpuno došao iz unutrašnjosti Rusije i postao zvezda na zvezdama svetskim, razumite. Ljubav prema umetnosti i predrasuda prema umetnicima jesu paradoks koji se razvijao zajedno sa civilizacijom i koji je u svom najrudimentarnijem obliku još uvek nedotaknut bilo kakvom tolerancijom. Ništa nas neće sprečiti da se iskreno divimo Konstantinu Kostjukovu, ali koliko nas će svoje sinove usmeriti na bavljenje baletom ili ih podržati u ovom osetljivom izboru?